Dobrodanstvima, dobrodošli u još jedno druženje svakog utorka u 6 sati, 30 minuta sa Natašom Vukoje. Još jedna emisija koja je posvećena rekonekciji, ali ajde evo sada, pre svega da se predstavim svima vama koji ste prvi put tu sa nama. Ja sam Nataša Vukoje, trener za lični razvoj i praktičar rekonekcije. Uređujem stranu Wake Up with Nataša Vukoje i naravno imate moj sajt www.natašavukoje gdje možete naći sve dodatne informacije o svemu onome čime se ja bavim zapravo. To je za sve vas koji ste prvi put tu, a toliko sam puta ovo ponovila da svi vi koji ste već i drugi put znate na pamet. Tako da neću mnogo dužiti o tome. Da, veliki pozdrav svima vama koji ste na chat polju, vidim ima vas dosta. Veliki pozdrav i Nori koja je u backstage-u i hvala Nora što si i danas tu sa nama. I zahvaljujući koji ćemo mi imati ovu emisiju na YouTube kanalu za sve vas koji ne gledate, koji ne možete pratiti direktno emisiju, naravno na kanalu Tima Sinergije i na mom YouTube kanalu, moći ćete da je pogledate u narednim danima. Hvala puno Aki, hvala puno svima vama na pozdravima, vidim da mi je nešto atmosfera danas dobra, ne znam, nešto osjetim da se tu lepo dešava, verovatno će biti i takva emisija. Molim vas sve koji ste tu danas da slobodno koristite chat polje za sve ono što vas zanima, sve ono što vam nije jasno, prosto da iskoristite ovu priliku kad smo 30 minuta zajedno, da prosto iskoristite i da pitate mene sve što vam nije jasno, prosto da iskoristite vreme koje ste posvetili sigurno sebi na prvom mjestu, kako biste saznali nešto novo i u ostalom i čuli nešto novo. Pričamo danas o rekonekciji, da, tema je lična rekonekcija, svi vi koji ste danas tu sigurno sam da vas to zanima, ovo je vrlo specifična tema, tako da sigurno sam isto da niko nije zalutao danas u emisiji, nego je baš vama potrebno ovo što ćete čuti danas. Pre svega, kao kratki uvod, posvetit ću pažnju generalno rekonekciji, za sve vas koji se možda prvi put čujete, susrećete sa rekonekcijom ili prvi put čujete termin rekonekcija, reč je o vidu alternativnog lečenja. Da bih ja približila što bolje svima vama koji ste možda novi u celoj ovoj priči, rekonekciju doživite ili shvatite bar sve ovo što ću pričati kao jedan vid energetskog balansiranja. Ne samo balansiranje, u suštini cilj rekonekcije kao rekonekcije jeste da nas poveže sa onim unutrašnjim, najfinijim delom našeg bića. Čim se mi to zapravo rekonektujemo kad me pitaju. Kažu, kad smo se mi to diskonektovali? Onog trenutka kada smo počeli da slušamo roditelje, onog trenutka kada smo počeli da idemo u školu, da nas uče određenom sistemu ponašanja, onog trenutka kad smo počeli da vodimo računa šta će komšija da kaže, onog trenutka kad smo mi negde pobegli od našeg unutrašnjeg bića baveći se nekim spoljnim sadržajem u okruženju, na taj način se mi malo po malo diskonektujemo. Na prvom mjestu, mislim, izgubimo kontakt sa tim svojim najfinijim delom bića. To je onaj glas koji nas bez greške, svaki put bez greške, vodi na pravo mjesto i najbolje za nas, a mi ga nešto u posljednje vreme baš i ne čujemo. Zato kad dođete u neku situaciju i sada je dilema šta uraditi, vi biste jedno, ali znate da bi pametnije bilo drugo, ali prijatelj kaže treće i vi ne znate gdje ćete ni levo ni desno, moj negde prvi, da kažem, prvo što bi vam rekla jeste vi ne čujete svoj unutrašnji glas, taj glas negde duboko u vama uvek postoji. Uvek postoji jasan znak gdje on hoće da vas odvede. Samo, kažem, zbog svih tih spoljenih stvari mi nismo u stanju da ga čujemo. To je zapravo ono što nam rekonekcija daje, približava nas tom našem unutrašnjem glasu, koji je negde kontakt sa nama samima. Ja volim da kažem i pitam često da li ste u dosluhu sa sobom, da li u svakom trenutku znate šta vam vaš glas govori, da li znate zašto je nešto dobro, zašto loše, da li imate mnogo dilema. Ukoliko imate mnogo dilema i ukoliko stalno vagate ili jedno ili drugo, a možda je bolje ovako, a možda je bolje onako, daleko od toga, odmah da kažem da nije, da je loše preispitivati se, naravno, vrlo je potrebno,
Ali pričamo o donošenju odluka, negde, da li ćemo ići na letovanje ovde ili onda, pa sad vi polomite glavu razmišljajući gde je bolja, prosto znate da možda s nekim prijateljima ne biste trebali da idete, a vi odlučite da ćete ići, iako vam je jasno glas govori da ne treba da idete i vama na letovanju bude katastrofa. To je to što vam ja kažem, kad ste vi u kontaktu sa tim svojim unutrašnjim glasom, bez greške ćete stići na ono mesto, jer ići ćete onim putem koji je vama potreban. Ono što je najbitnije, da shvatite da postoje, što se tiče rekonekcije, postoje rekonektivni tretmani i lična rekonekcija. Rekonektivni tretmani se rade tri vezana, znači vrlo je bitno vezati tri tretmana u tri dana, iz razloga što svako telo potpuno drugačije prihvata rekonekciju, svako telo različito reaguje, svi mi imamo različite blokade, prosto se drugačije odnosimo i prema energiji, zato je bitno da primite dovoljnu dozu, kako bi se moglo reći da ste vi odradili rekonektivne tretmane i da je ona ušla u vaše telo. Kakav će ishod biti, kako ćete reagovati, koje ćete simptome imati, šta će se desiti posle, to apsolutno niko ne može da vam kaže, iz razloga što je subjektivni doživljaj kod svakoga potpuno drugačiji. U tome jeste negde, ja kažem, su sve moje simpatije priklonjene rekonekciji iz razloga što mi nju ne možemo usmeravati ni na koji način. Ukoliko ste nešto emotivno potisnuli i već dugo potiskujete i to vam stvara problem na različitim poljima i segmentima, verujte mi sad kad legnete na to da nećemo to moći suzbiti, prosto će rekonekcija raditi tamo gde treba i ako treba da se rasplačete iste sekunde, da briznete u plač, vi ćete plakati. Ukoliko trebate da se smijete, smijat ćete se. To je ono gdje mi rekonekciju ni na koji način ne možemo da usmeravamo, da kalkulišemo sa njom, sad ćemo malo ovdje, sad ćemo malo ovdje. Ne, ona će da radi tamo gdje je prioritet. To je razlog iz kog su moje simpatije okrenute rekonekciji potpuno. A sada dolazimo do onoga šta je to što nam zapravo lična rekonekcija daje. Ne pričamo mnogo o tome iz razloga što treba da znate da za lična rekonekcija se nikada ne preporučuje. Nikada nije s naše strane etički dozvoljeno da kažem, da ja kažem vama je potrebna sad lična rekonekcija. Ne. Za ličnu rekonekciju trebate da budete spremni. Pravi trenutak za ličnu rekonekciju je onda kada vi osjetite u stomaku, u grudima, da je vama lična rekonekcija potrebna. To je jedino merilo da li ste vi spremni za ličnu rekonekciju ili ne. Od toga zavisi da li će ona funkcionirati. Kad je reč o ličnoj rekonekciji, da biste shvatili, ona se radi samo jednom u životu. To je znači, tretman se radi u dva dana, u prvom danu vi se energetski otvarate, u drugom danu vi se energetski zatvarate. Objasnit ću mnogo detaljnije o celom tom procesu, ali ono što treba tako uopšteno da znate jeste da tako kad se opredelite za ličnu, vrlo je bitno da kontakt sa ljudima smanjimo. Ukoliko radite da tog dana ne idete na posao posle prvog tretmana, da telefon smanjite na minimum, bitno je da ostanete u okviru svog mira. Svako drugačije reaguje, neko je mnogo osjetljiviji, neko prespava tela ta 24 sata do sljedećeg tretmana, ali vrlo je bitno, s obzirom da ste energetski potpuno otvoreni i osjetljivi, vrlo je bitno da se ne izlažete spoljnim uticajima. To je osnovni uslov za rekonekciju koji negdje morate da ispoštujete, da ostanete u okviru svog mira, kako bi rekonekcija odradila svoje, zbog čega je to bitno. Mi smo mi povezani negdje, kako bi rekla, mi se svi funkcionišemo danas na ovoj planeti, povezani, umreženi, da kažem, svojim meridijanima, linijama, prosto povezani smo sa univerzumom. Ako funkcionišemo, ne bismo mogli da funkcionišemo drugačije. Šta rekonekcija lična radi? Mi prekidamo sve naše lance energetske, sve naše veze koje smo do današnjih dana imali, prekidamo ih, otvaramo ih u prvom danu, da bismo ih sutra dan zatvorili. Šta se dešava, zbog čega potreba? Svako dete je vrlo dobro povezano sa svojim unutrašnjim delom bića i povezano je sve dobro dok ne krene da komunicira s ljudima i dok ne počne da se vaspitava na određeni način. Cilj rekonekcije lične jeste da nas vrati u to prvo najčistije stanje. Da se povežemo, opet kažem, sa tim najčistijim delom bića, kako bismo mi dobili osjećaj da smo mi
na našem putu, da smo uzemljeni, da smo centrirani. To je to vraćanje sebi. To je ono što radi lična rekonekcija. Znači, prekida potpuno sve lance, sve energetske, da kažem, niti koje smo nosili do danas, od kad smo rođeni, i povezuje nas sa najčistijim delom našeg bića. Zato je za mnogi, zašto kažu da im se život promeni za 360 stepeni, sve se okrene, kažu, posle lične rekonekcije. Da, ukoliko niste bili na pravom putu, stvarno dođete do spoznanje na različitim nivoima. Da li je to vaš put, da li ste vi izabrali posao da radite koji vas ispunjava, da li su vaše opredeljenje i fokus na jednoj strani, da li mislite da treba se udaljiti od određenih osoba, da li mislite da treba se preuzmete rizik. Prosto sve ono što su vam negde bile dileme, zajedničko za sve posle lične rekonekcije, da su stabilni, vraćeni sebi. To je negde suština cele priče i uopšte rekonekcije. Da, to nam daju i tretmani na jednom potpuno drugom nivou. Ja kažem, opet lična rekonekcija je na najvišem nivou vraćanje sebi. I to je bitno da shvatite, zato se ona radi jednom u životu. Ličnu rekonekciju, da znate, radi isključivo i samo praktičar koji je završio edukaciju za ličnu rekonekciju. To ne može da radi praktičar rekonekcije. Znači, vrlo je bitno, to su odvojeni segmenti. Ta osoba, taj praktičar koji je završio posljednji stepen rekonekcije, on može da radi ličnu rekonekciju. To je vrlo bitno da znate. Tada kada uradite ličnu rekonekciju, vi se zavodite na svetskom nivou u bazi Erika Frla, prosto se zavodi vaše ime da ste uradili ličnu rekonekciju, da je certifikovani praktičar uradio vama rekonekciju. Znači, ne može vam uraditi niko ko je priučen, naučen, učio od nekoga. To je vrlo bitno da zna. Znači, onaj praktičar koji radi ličnu rekonekciju završio je najviši nivo edukacije za rekonektivnog praktičara i praktičara rekonekcije. To je bitno da znate. Ja sad krećem da čitam da vidim šta ima od pitanja. Da li možete da nam bliže objasnite šta rekonektivni praktičar konkretno radi sa nama? Postavlja nam pitanja uspavanost ili ne, ništa od toga, verovali ili ne. Rekonektivni tretmani i lična rekonekcija izgledaju vrlo slično. Vi legnete na to, legnete na to, praktičar vam priđe dovoljno blizu i ruke praktičara su iznad vašeg tela. Znači, nema dodirivanja, nema razgovora, vaše oči su zatvorene i vi ste fokusirani na vaš lični osjećaj. To je vrlo bitno da biste vi osjetili šta vam se dešava u telu. I samo je fokus na vama. U suštini, rekonektivni praktičar je neko ko mnogo bolje zna ili osjeti šta se dešava sa vašom energijom u tom trenutku i sa njom radi i razvlači je kroz cijelo tijelo. Kada je reč o ličnoj rekonekciji, postoje određene tačke, određena, da kažem, šema, tehnički koja se radi da bi se energetski lanci prekinuli i da bi se zatvorili. Znači, niti uspavljivanje, niti razgovor, niti bilo što drugo, samo legnete, opušteni ste, fokusirani na svoje tijelo i to je to, tako izgleda. Ono što, da vidimo dalje šta imamo. Ja tako stalno vagam, ne znam ni sama gdje da krenem. Jena, kako bih vam rekla, da probate rekonekciju? Šalim se, vidite to osjetiti. Koja je cena tretmana rekonekcije? Za cene tretmana rekonekcije, molim vas da mi pišete u inbox, ono o čemu mi govorimo javno jeste cena lične rekonekcije koja je poznata dobro svima, $333, dok frekvencije i vibriranja. Na mom profilu je bilo čak i komentara za koga je, ko može sebi da priušti. Ako se moje dete odluči jednog dana za rekonekciju, ona će morati da je plati na neki način. Kod lične rekonekcije je vrlo bitna novčana razmjena, ono što želim u ime svih mojih kolega da kažem, pogotovo koji rade sa energijom i energetskim tehnikama, da novčana i da imate razumevanja, i ako od nekoga očekujete da vam neko uradi besplatno ili za džabe, novčana razmjena mora da postoji. Iz razloga što ako vi nekome niste spremni da date novac za to što vi želite da
dobije. I to ne možete dobiti. Prosto nema razmene. Šta vi dajete za tu razmenu? Vama dođe praktičar ili određeni, da kažem, iscelite, nazovite kako god. I vi očekujete da vam neko uradi neko za džabe nešto. Ovo pričam, nemojte shvatiti nikome lično da se obraćam, jer prosto susrećemo se svi, mi znam i moje kolege koji se susreću sa različitim komentarima, da li je nešto skupo ili nije skupo, da li bi trebalo da bude jeftinije ili ne znam šta. To su cene koje su standardizovane. $333 cena lične rekonekcije svuda u svijetu. Imate u zemljama samo gdje je zvanična valuta euro ili funta, oni su promijenili 333 euro. Kod nas je zvanična cena $333 gdje mi prebacimo u eure tamo. Zato, da li je skupo ili nije skupo, nemojte to prosuđivati na taj način, nego samo shvatite kao razmenu. I zato je vrlo bitno da znate da razmena mora da postoji kod ovakvih stvari. Kada radim svojoj mami, ja je naplatim simboličan iznos koji mora da postoji zarad razmene. Zato nemojte očekivati od različitih ljudi koji rade energetski da je ok da poklone ili ne, jer na taj način i oni vrednuju taj dar koji oni imaju i ono što mogu da vam ponude i što mogu, da, ne, ako ste vi htjeli da promene vaš život, ne možete da zamislite koliko, a da li je cijena tretmana određenog, nije bitno kojeg, mislite da je to puno za toliku promjenu koliko vi možete dobiti. Tako da što se tretmana tiče, slobodno možete na Facebook stranici Wake Up with Nataša Vukoje pišite mi, tu ću vam odgovoriti kad je reč o tretmanima, drugačija je potpuno priča, naravno samo je za ličnu rekonekciju, cijena $333 i prosto to tako funkcioniš. Tu je bespotrebno objašnjavanje bilo kakvo, $333 je frekvencija na kojoj funkcioniše, razmena na tom energetskom nivou i prosto to je negdje, ja kažem, nama muka skraćena svuda u svijetu je tako, pa ni ja ne moram da objašnjavam nikome drugom što je baš 333, negdje tu smo u prednosti. U suštini, što se lične rekonekcije tiče, najbitnije je da se da to ili javi osjećaj i potreba da se ne javi. Nema drugog. Znači, prosto morate pratiti svoj lični osjećaj. Isto je i sa tretmanima rekonektivnim. Ukoliko ste pročitali najavu za emisiju i nešto vam se učinilo, jo, meni tu nešto interesantno i došli ste pogledali, budite sigurni da je u ovom trenutku ovo mogu biti korisne informacije za vas. Vi znate šta ćete sa tim. Što se tiče, pitajte slobodno sve što vas zanima ako ja nešto preskočim. Mila, tretman traje 30 minuta, znači to su ta tri tretmana koja se režu 3 dana i jedan tretman traje 30 minuta. Kada je lična rekonekcija u pitanju, prvi dan se radi između 30 i 40 minuta, a drugi dan je nekih 45 minuta, to je negdje onako optimalno vrijeme koliko je potrebno. Ja kažem, ako je čovjek veći, onda treba i nama malo više vremena, šalim se. Prosto to su neki, to su neke, zna se da tretman rekonektivni traje 30 minuta i prosto, to je onako prilike manje više, 20-30, ali 30 je negdje optimalno. Draga Tamara, rekla sam već za cenu rekonektivni tretmana, molim vas pišite mi u inbox, Wake Up with Nataša Vukoje, pa ću vam tu odgovoriti. Marija, izvinite Marija, molim vas, preskočila sam. Radila sam rekonektivno isceljivanje pre godinu i pol dana i ništa se nije desilo. Šta dalje? Marija, molim vas, jeste vezali tri tretmana za redom? To me zanima. Sad ću ja malo da komuniciram s Marijom, vi iskoristite to vrijeme i slobodno pišite svoja pitanja. Zanima me da su radili tri tretmana za redom, u kojim intervalima, sad čisto da bi znala, da bi mogla da vas usmerim šta i kako dalje. Ajde, nema veze, mi ćemo nastaviti da pričamo, pa će nam Marija napisati. Kad me pitaju da li je dobro urađeno ili nije, na prvo mjesto ja samo volim da pitam sve da li znate da li taj praktičar certifikovan. Ukoliko jeste, nema tu šta da se ne uradi dobro, mislim, ukoliko postoji certifikat da je osoba završila za rekonektivnog praktičara, to je to. Ali s druge strane, nekada mi, naše telo ne može da primi ono tri tretmana,
Sve se desi, ništa se nije desilo. Ja volim da pitam, a šta ste očekivali da se desi? Zbog čega ste radili? Ako nemate specijalno očekivanje, onda ste otvoreni za različite segmente. Možda je tad u tom trenutku bila su potrebna tri, možda su sad potrebna još tri, to je bilo davno, pre godinu, što ste rekli, pre godinu i po dana. Možda treba uraditi ponovo. Sa tretmanima je potpuno drugačija priča. Tretmani se radi zarad održavanja i kad se loše osjećate i kad se emotivno slabi, kad imate fizičku povredu, tada se radi rekonekcioni tretman. Mislim, rade ga ljudi kod mene i na nivou relaksacije jednom mesečno, ukoliko možete priuštiti to sebi. Prosto, pitanje je ko šta očekuje i prosto šta ste vi očekivali od rekonektivnih tretmana i uopšte od rekonekcije. Zato je vrlo bitno negde da budemo otvoreni na prvo mesto i da uzmemo sve ono što nam je potrebno negde i što je nama rekonekcija spremna da da. To je negde suštine. Ja ću sačekati još koji trenutak, polako se bližimo kraju. Kao što sam rekla, radili smo i rekonekciju na daljinu, za sve vas nisam to pominjala, nema potrebe sada da pričam o tome. Vidit ćete na Facebook stranici moje u jednom, radili smo pre neku noć, da li je to bila nedelja, ne sjećam se, tretmane na daljinu. Pratite moju stranicu, dešavaće se s vremena na vreme, da ću tako objaviti, pa prvih pet koji se javi bit će u grupi za tretmane na daljinu. Znači, za ovaj mesec smo gotovi. Možete da pročitate niz komentara koje su, da kažem, ljudi iz grupe imali i samo da vidite kako ona radi, koliko je zapravo malo potrebno da mi dođemo do tog našeg unutrašnjeg glasa i svega onoga što može biti nama najvažnije da biste mi dobro osjećali. To na prvom mjestu. Tako da potražite na mojoj Facebook stranici, vidite dosta komentara. Bilo je to baš jedno interesantno večer, radili smo mali eksperiment, u grupi je bilo petero ljudi i mogu vam reći da je prošlo fantastično. Tako da vidit ćete u ostalom i na komentarima. Za sve informacije imate moju Facebook stranicu Wake Up with Nataša Vukuje, imate na sajtu mail info@natašavukuje.com. Ja sam tu za sve informacije koje su vama neophodne ukoliko se vi odlučite za tretman rekonekcije, slobodno me možete kontaktirati. Do tada ja se nadam da sam vam dala dovoljno informacija da sam vam približila rekonekciju po ko zna koji put, ali prosto i vi tražite, ja mogu da najavim da će biti radionica uskoro online za sve vas koji niste u prilici da dođete u Beograd na neku od naših radionica, stvari od mojih radionica. Sa Norom ćemo organizovati jednu online radionicu u okviru koje će se raditi i rekonekcija 30 minuta da možete da osjetite tačno da vam približimo na pravi način. To je potpuno druga priča kada vi radite 30 minuta tretman. Tako da, radionica je koliko uskoro, u malim grupama će se raditi, tako da svi vi koji niste u Beogradu, koji niste u mogućnosti fizički da se upoznate sa mnom, na vašu, da kažem, inicijativu, ja i Nora smo došli do, da kažem, ideje da napravimo online radionicu, da nekako sa tom radionicom uđemo i u, da kažem, bit će to možda vratno već početak decembra, ali onako, da kažem, možemo sebi da priuštimo neke lepe i nove stvari pred ulazak u novu godinu. Tako da, ja sa ovom najavom online radionice koja će biti uskoro i objavljena na stranici tima Sinergije, želim da vam se zahvalim svima vama koji ste bili tu, svima vama koji ste učestvovali u ovoj emisiji. Kao što sam rekla, na sva vaša pitanja odgovaram na Facebook stranici. Možete me slobodno pitati sve što vas zanima vezano za rekonekciju i rekonektivne tretmane. Do sledećeg utorka ja vam želim divno ovo veče i svako naredno. Budite dobro, budite dobri i već sledećeg utorka u 6 vidimo se ponovo. Želim vam svima divno veče.